Policiji i tužilaštvu dostavljene su SMS poruke koje je 37-godišnji muškarac slao 13-godišnjoj devojčici. Izdvojili smo i sadržaj nekoliko SMS poruka. Hoću odnos i gotovo. Želim te u krevetu, hoću bebu. Reci tvojima da će im pošaljem trubače kod vas da proslavite moj odlazak u zatvor. Prokleti bili da Bog da svi tvoji ukućani i rodbina uvek nosili crninu i da nikada ne izađete iz žalosti. Višegodišnja profesionalna praksa pokazuje da zaposleni u Centru za socijalni rad najčešće obavljaju takozvani težak rudarski posao i uglavnom gase požare zbog poremećenih odnosa u društvu i porodici. Ne znam da li ste videli poruke koje je on njoj slao. Meni se čini ovako laički posmatrano da su potpuno bolesne. Pa, cela situacija je potpuno bolesna, ne samo poruke. Sigurno je sve bolesno. Ako čovjek od 37 godina bude sa detetom od 13 godina. Bolesno jeste, sigurno. Mislim, nisam kompetentan da odlučujem o tome, da cenim koliko je to bolesno, ali sigurno da. Sigurno da, mislim, nema opravdanja. Sigurno opravdanja nema. Majka je u nekim novinama dala informaciju koliko sam ja čuo tamo, kaže da sam ja nešto, zakon, ja bi ga ubila, ja bi ovo, ja bi ono. To bi svako od nas tako rekao u poziciji roditelja, verujte. Znači, sigurno bi svako rekao, mada, mislim sad ja mislim da tu nije zatajilo samo društvo, samo tužilaštvo, samo socijala, samo policija, samo škola. Primarno je zatajila porodica. Sigurno je bila izmanipulisana, mada smo mi malo pre u nekom neformalnom razgovoru pričali o tradiciji ovde juga i o toj, da ne kažem, nečistoj krvi koju imamo ovde u Vranju, to jest u okolini Vranje svuda. Mi već u centru imamo u gradu u stvari par slučajeva gde se maloletnice, to jest deca, pokušavaju da udaju ili da ih zavede neko odrastao. U nekim situacijama uspevamo da to vratimo, da ne kažem što bi rekli pravnici, u pređašnje stanje, u nekima ne uspevamo, jer i roditelji daju podršku svemu tome. A sad, Bože moj, ako roditelj nije lišen roditeljskog prava, on ima prava da sa svojim detetom, da ne kažem, radi šta hoće, jer društvo mu ne dozvoljava da radi šta hoće. Ali može da aminuje, da daje neke saglasnosti prećutno o kojima mi nemamo informacije. Ili dobijemo kasno kad se već ona porodi, tad nam obaveštavaju nas ginekologija dozvolu da imamo slučaj. Da, ona je sada došla kod vas u Centar za socijalni rad zapravo sa svim papirima. Šta dalje? Šta je dalje vaš posao? Pa naš posao je da stabilizujemo to stanje kod nje i kod porodice. Kako? Mi smo napravili procenu i plan rada na slučaju, to je već naša profesionalna, da ne kažem, tajna i priča, i mi ćemo raditi na tome. Znači, devojčica će biti organizovana svakako terapeutski, znači rad sa njom će biti jako izražen, psiholog će raditi sa njom, pedagog, ceo stručni tim centra će raditi na tome da ona iz te situacije izađe. Znači, pružit ćemo joj, što bi rekla naša literatura, pomoć do samopomoći. Da probamo da izvučemo. Kako vi sve preživljavate ovo? Ja ne mogu da ti opišem kako preživljavam. Ja preživljavam sa suze, odim, plačem, sve mi je to u glavu. Znači, ja nikad dok sam živa, ako preživim, i nikad u životu ovo, znači nikome da se ne dogodi. A na moje dete što se dogodilo, znači i druga deca da se pametne, da ne dolazi. Čega se plašite najviše? Najviše se plašim od njega. Zato što će nekog da plati ili bilo što, ne znam koga ima još te. Zato što je nenormalan čovek. Tako da ga prosto nazovem nenormalan. Jel ti jedan put će napišeš na toj dete, drugi put, treći put, više ne možda pišeš. On je stabilna osoba, ovo je dete. A šta vam je pričala ćerka? Šta ste je pitali? Jeste pričali sa njom? Šta vam je ona? Jel ona pričala možda, mama, ja neću, pa ga volim, pa ne znam, jel imala tako te neke... Imala je, da. Koga bre sine voliš? Koga bre sine voliš? On je očevo godište, moje godište. Mogao li biti sa oca? Znači, čisto primjer sam mu davala od bilo koji primjer. Mamo, neću više. I kad otidne, kad ga on pozove, ona se opet javi.
Znači, on go je ludio, faktički dete, kako mu kažeš tako. Sad, od ovoj stres, mamo, neću više nikad, neću mamo u školu, da idem ono, ponovo, vi je ponovo da idu u školu. Znači, to je dete, dete. Da li ste vi primetili promenu u njenom ponašanju? Da. U poslednjih nekoliko meseci? Da. Na koji način? Zato što je ona bila non stop s njega i ona uopšte mene nije slušala. Ona je više njega slušala nego majku. Kako ovo on kaže tako je. I onda ja sam bila u stanje, ja sam bila u stanje da platim kartu i da ga odvedem do Kriofeja. Da vidiš u što će živeš. A sam zakon ti neće dozvoli, sine, to da uradiš. Ali ja sam ti prvo zakon, pa iza mene ima još zakon. Kao što je sad izašao zakon. A šta je ona vama govorila? Ništa, čuti tako. Znači ništa, čuti. E, su pričali neki psiholozi u školi? Pričali su ceo raspus. Od jula, od kako se dogodilo, ja sam kod psihologa, kod neuropsihijatra, kod pedagoga. Znači, svud ispravno. Ceo raspus je ona provela tamo. I onda niko ništa nije mogo. Opet si ona kad nazove Nenad. Opet ili poruku mu pušti, ili ne smije, ili ga nešto nateram da odradi. I tako. Po nalogu tužilaštva u Vranju, policija je protiv 37-godišnjeg Nenada Stevanovića podnela krivičnu prijavu za nedozvoljene polne radnje. Njemu je određeno zadržavanje od 48 sati, a zatim i pritvor do 30 dana. On je izjavio da nije želeo da naudi detetu, već je planirao da oženi 13-godišnju devojčicu i da je obavio sve pripreme za svadbu.